Dobar dan, dobrodošli u emisiju K-biologije. Prošlog puta smo vam obećali odgovore na nepoznanice i posebnosti koje se tiču naše planete Zemlje. Ostanite uz nas narednih nekoliko minuta. Zašto je more slano? Reke spiraju mešavinu slanih supstanci sa stena i talože je u moru. Kada na kopnu pada kiša, ona postepeno rastvara minerale. Rastvorene soli polako ulaze u reke i potoke da bi naposletku dospele do mora. Ovaj proces se dešava neprekidno, tako da okeani i mora postaju sve slaniji. Vekovima su se mornari užasavali vrtloga koji mogu da ih progutaju zajedno sa njihovim brodovima. Vrtlozi se pojavljaju kada se susretnu dve suprotne struje, što dovodi do vrlo ubrzanog kružnog kretanja vode. Najčuveniji je svakako Maelstrom, koji se pojavljuje između dva ostrva u blizini Norveške obale. Povremeno je toliko jak da u potpunosti uništava male brodove. Drugi opasan vrtlog je Haribda, u Sredozemnom moru, koji je predstavljao opasnost za galije Stare Grčke i Rima. Koja je najduža reka na svetu? Najduže reke na svetu su Nil u Africi i Amazon u Južnoj Americi. Nil je dugačak 6670 km, a Amazon 6448 km. Njihovu tačnu dužinu je teško odrediti, jer se ove velike reke u blizini svojih izvora granaju na mnoštvo malih pritoka. Amazon je daleko najveća reka, jer je njena vodena masa veća od Nila i Misisipija, a na ušću je širok čak 140 km. Koji je najviši vodopad na svetu? Anđeoski vodopad ili Angel Falls u Južnoj Americi pada u neprekidnom mlazu niz 807 metara visoku liticu. Mnogo više vode se ruši niz Viktorijine i Nijagarine vodopade, ali oni nisu toliko visoki. Vodopad se stvara onda kada reka teče preko tvrdih stena koje leže na mekim stenama. Vodopad je okružen prašumom koji je na posledku 1935. godine otkrio američki pilot po imenu Jimmy Angel. Zašto se oko planina stvaraju oblaci? Vazduh se penje uz planinu jer ne može da je obiđe, a na samom vrhu obično duva jak vetar. Podižući se, vazduh postaje sve hladniji i vlaga u njemu kondenzuje u kapljice, što rezultuje formiranjem oblaka. To objašnjava zašto u planinskim oblastima često pada mnogo kiše i snega. Zašto pada kiša? Voda isparava sa površine zemlje, kondenzuje se u vodene kapi i pada nazad na tlo u vidu kiše. Toplota sunca dovodi do isparavanja vode iz tla, reka, jezera i mora. Vodena para se diže u vis zajedno sa toplim vazduhom i dospeva u veliku visinu gde se hladi i kondenzuje u vodene kapi, formirajući oblake. Kapi se povećavaju sve dok ne postanu preteške da bi ostale u oblaku i tada padaju na zemlju kao kiša. Šta je to cunami? Cunami su plimni talasi koje često izazivaju podmorski zemljotresi. Obično postoje izvesno upozorenje o mogućnosti pojave cunamija, jer naučnici mogu da detektuju seizmičke talase koje izaziva zemljotres. Približavajući se kopnu, cunami juri brzinom i do 970 km po času, nagomilavajući se u vodeni zid visok oko 30 metara. Cunamiji su najčešći, naročito oko Japana. Zašto pada sneg? Sneg se formira kad se vodena para u oblacima zamrzne u sićušne kristale. Vodena para se obično kristališe oko sićušne čestice, a snežni kristal nastavlja da raste. Kristali snega se zbijaju u grudve, zvane snežne pahuljice, koje padaju iz oblaka. Da bi se formirala pahuljica prečnika 2,5 cm, potrebno je da se grupiše 100 kristala snega. Danas je sve više zastupljeno proučavanje oblika pahuljica pod mikroskopom. Naučnici su došli do zaključka da niti jedna pahulja koja padne sa neba nema isti oblik. Postoji li crveni sneg? Crveni sneg može da se nađe u mnogim delovima sveta, kada na ledu i snegu izrastu biljčice. Mikroskopski sitne alge koje rastu na površini snega i leda daju im crvenu boju.
Ovaj nesvakidašnji događaj dešava se kada otopli, a alge koje su tokom perioda hladnoće mirovale, iznenada počnu da ponovo rastu. Gde pada najviše snega? Sneg može da padne svuda gde je vrlo hladno, a na Antarktiku i Arktiku ga ima preko cele godine. Većina snega pada u područjima umerene klime, tokom zime, naročito u Alpima, Italije i Švajcarske. Sneg može padati čak i na ekvatoru, na planinama višim od 4880 metara, gde je vazduh veoma hladan. Kroz ove dve epizode mogli smo da vidimo i upoznamo sile koje menjaju oblik našeg sveta. Takođe, upoznavanjem tih fenomena počeli smo da shvatamo kako dolazi do katastrofa kao što su zemljotresi, suše, poplave. Mislimo o tome da i delovanje ljudi oblikuje naš svet. Do sledećeg viđenja, pozdrav sa Srpske naučne televizije. Ostanite uz naš program.